U Beogradu danas promenljivo vreme, ovako je bilo negde oko 14-15 časova danas u prestonici. A je li promenljivo kada je u pitanju rad preduzetnika u našoj zemlji? Koliko može biti veliki izazov za njih kada kreću u jedan novi poduhvat, a sa druge strane, dakle, koliko treba hrabrosti i da li zaista treba toliko hrabrosti i muka ili su to neka naša predubeđenja i neki naši strahovi koji izviru? Prekosutra je jedan važan dan koji se tiče ove teme. Mi ćemo vam ga predstaviti i reći ćemo vam na koji način možete da učestvujete u radu i da čujete od nekih mudrih ljudi sa velikim iskustvom neke značajne stvari za vaše biznise i vaše ideje. Sa nama je Irena Lalić koja govori upravo o Networking Dayu. Dobrodošli. Bolje vas našla, Aleksandra, i hvala ti na pozivu. Kako sada, dakle, Networking Day izgleda, ne kako sada izgleda, nego kako ste ga osmislili i kako će taj 28. u Beogradu biti ispraćen, ko će sve tu učestvovati? Pre svega hvala ti na ovoj divnoj najavi, na šlagvortu i na ideji i na temi da je preduzetništvo jedan veliki izazov, zaista jeste. I to je upravo uvodna tema našeg prvog Networking Day-a koji će biti preksutra. Dakle, novi izazovi u novoj godini i upravo o tome ćemo razgovarati, to jest ja ću razgovarati sa mojim gostima, a naravno nastojaćemo da uključimo i sve ostale posetioce u diskusiju. Pa evo, kada si već pomenula i moje sjajne goste, to su uspešni preduzetnici, dokazani i afirmisani. Robert Čoban, vlasnik Color Press grupe iz Novog Sada, Nebojša Matić, vlasnik jedne sjajne kompanije Mikroelektronika, koja radi širom sveta i kojoj je tržište zapravo svet. Zatim gospođa Biljana Trifunović, finansijski savjetnik, i Rade Rakočević, investitor i savjetnik za investicije. Dakle, jedan onako sjajan skup koji će dati priliku svima koji budu prisutni da čuju njihova iskustva, saznaju nešto novo, da ih pitaju sve što budu želeli da, eto, iskoriste taj moment. Ko je pozvan, koja je populacija koja preko sutra može da uzme učešće, a sa druge strane šta je ono što će se govoriti o izazovima? Dakle, sada kada kažemo izazovi, to je onako širok pojam. Pa pre svega, naslovna tema je financije. To je nešto što nas sve brine i gde nam zapravo zbog čega i radimo na kraju krajeva. Iako ja uvek kažem i volim da potenciram to da treba da radimo ono što volimo, ali naravno treba da radimo i posao koji nam donosi određena sredstva i materijalnu satisfakciju. Tako da ćemo staviti fokus na taj financijski deo. To jeste široka tema, ali evo, gospođu Biljanu ćemo zamoliti, pošto je ona stručnjak i za PDV i generalno za financijski segment, da nam ispriča i da nam prenese neke novosti, novitete koje su usvojene u ovoj godini kada je zakon u pitanju. Takođe, Radeta ćemo zamoliti da nam otkrije male tajne investicija, dobrih investicija, s obzirom da je on majstor u tome. Šta će Šta nam si Robert meša? Čoban reći? Za Roberta sam spremila jedno specijalno pitanje Koje koje ćemo on tamo naravno ne otkriti, zna i koje ne naravno, mogu da. sada da kažem. On je čovek koji putuje svetom i mislim da nam dolazi sada negdje iz Montevidea pravo na Networking Day, tako da možda da nam prenese kakav je život tamo i da li je upoznao neke preduzetnike i privrednike na tom putu. Da. Ko su ljudi koji su pozvani da dođu? Reći ćemo svi, naravno, ali koja je interesna grupa, odnosno ciljna grupa kojoj se obraćate? Ja bih rekla da se obraćam svima. Kad kažem svima, mislim prvenstveno na privatni sektor, počevši od preduzetnika, mikro, malih i srednjih preduzeća, jer je ideja da njima pomognemo da se povežu sa već afirmisanima i većim kompanijama, jer moram da kažem i da se pohvalim da će među posetiocima biti fenomenalnih, uspešnih ljudi koji neće biti tog momenta moji sagovornici, ali su vlasnici sjajnih kompanija ili menadžeri u istima, tako da će i oni biti tu da daju podršku ovim ostalima koji su možda na početku svog posla, kojima treba jedan dobar kontakt i da prosto na osnovu tog kontakta nadalje nadograde možda i svoje poslovanje i naprave poslovne dogovore. Na osnovu prethodnih i uopšte, dakle, susreta sa ljudima koji pokreću neki svoj biznis ili pak su već uspešni, šta se menjalo ovih meseci? Dakle, kakav je vaš utisak? Šta je ono što možda ljude pre samog ulaska u posao najviše plaši? Rekli smo možda finansijski moment, ali negde na to smo pripremljeni, kao Tako. znamo da to ne može baš preko noći. Ali šta su još strahovi?
Naravno, svi imamo nekakve strahove i svi se brinemo da li ćemo uspeti, kako će proći, da li ćemo doći kroz određeni period do izvesnih prihoda. Međutim, moj savjet i moja preporuka je svima, ukoliko imaju neku dobru ideju i ukoliko osjećaju tu ideju, da treba da krenu, da je realizuju, jer će put nekako sam da im se otvara i tek kada krenete u nešto, vi shvatite koliko možete i šta možete. I kažu da ako ste veliki perfekcionista, može da se lako desi da ne uradite ništa. Dakle, krenite pre nego što svi detalji budu finalizovani. Dakle, bez preteranog razmišljanja, ko mnogo razmišlja, taj kasni u potezima. Dakle, jako je bitna brza reakcija. Akcija, naravno, ne nepromišljena, ali treba preduzimati akcije. To je najvažnije. Da. Gde je lokacija samih susreta? Gde ste zakazali druženje? Da, Networking Day će biti u Azaro Red klubu, u Bulevaru Milutina Milankovića na Novom Beogradu, s početkom u 18 časova. Ja bih zamolila, naravno, sve posetioce da dođu ranije i moram da kažem da se ulaznice prodaju preko eventima, dakle na svim prodajnim mestima, po ceni od 1000 dinara. I uključuje jedno piće od strane Networking Day. Da, vaše očekivanja za naredne Networking Day susrete, dakle, kako vidite razvoj ove ideje i ovog programa? S obzirom da već sada ima dosta interesovanja i da nam dolaze gosti, posetioci iz više gradova iz Srbije, ja verujem da ćemo Networking Day vrlo brzo proširiti po celoj Srbiji. Čak su i neki razgovori već u tom smeru krenuli, ali dobro, to su neki planovi za 2016. Ali dobro, ali tek smo zagazili. Bez planova ništa. U godinu. Hvala puno, hvala na ovoj ideji, na ovom pozivu i svakako, dakle, mi Beograđani i ljude koji će boraviti u Beogradu ovih dana pozivamo da dođu i da čuju ono što bi trebalo da znaju za razvoj nekog svog. Hvala i ja zaista pozivam takođe sve zainteresovane da se pridruže. Mislim da ulaznica još uvek ima, a Azaro je velik, tako da možemo i da proširimo. Nije problem. Nije problem, naći Mislim da će se lepo provesti, da će se dobro zabaviti i da će zaista steći neka nova znanja i iskustva. Svakako. Hvala puno, Irene, još jednom. Hvala.